Medijima. Saopštenjem za javnost oglasili su se zaposleni preduzeća Emilio Šteher i Trak Friend. U saopštenju koje je potpisalo 70 zaposlenih ovih preduzeća kaže se da su povod javnog oglašavanja česti neosnovani napadi na njihovog direktora koji je svojim povratkom u Prijepolje i otvaranjem firmi obezbedio sigurnost i egzistenciju za 70 porodica jer je za 70 radnika obezbedio redovne plate i doprinose. U saopštenju se još kaže: proživjeli smo i mi one teške godine koje su koristile pojedincima da steknu što veću ličnu korist na štetu svojih radnika, svojih sugrađana i svog Prijepolja. Nećemo dozvoliti da propali privrednici i ljudi bez kredibiliteta iznose neistine o gospodinu Meši Podbićaninu, lečeći ličnu sujetu. Naš direktor nikada nije prekršajno, a kamoli krivično osuđivan, što je vrlo lako dokazati, kao što je lako dokazati i njegovu humanost i dobročinstvo bez lične koristi. U saopštenju stoji i kako je Podbićanin osvedočeni prijatelj Prijepolja i Prijepoljaca, kao i veliki dobrotvor i sponzor brojnih manifestacija i pojedinaca. Izjave i napade na našeg direktora doživljavamo kao napade na nas i zato ovim putem demantujemo svaku reč koja je izrečena u tim izjavama. Ovim putem izražavamo neograničenu podršku našem direktoru i poručujemo svima da nećemo dozvoliti nikome da umanji ili ospori njegov rad i delo, kaže se u saopštenju koje su potpisali radnici Emilio Štehera i Trak Frenda.